nikada nije više pričalo o roditeljstvu, ali pošto živimo u jednoj državi koja je dosta i dalje patrijarhalna, nekako se roditeljstvo više vezuje za mame, a više se taj egzistencijalni deo naših života vezuje za tate. I ako neko u lupu, a najšarmantnije na svetu, priča o ulogama tata u modernom roditeljstvu, to je moj gost, Miša Stojiljković. Meni je prešarmantno sve što ti govoriš, a tiče se o zapravo učešću tata u tom roditeljstvu, pa to tata ti si lud, ne može nikada da prođe bez da mi izvuče osmeh s lica i ja sam zapravo baš htela o tome da pričamo. Kako jedan tata se bori sa tim vetrenjačama tradicije, nekih ustaljenih modela? Hvala ti za ovo što si rekla da se u lupu bavim temom, ali da je to šarmantno. Možda ću da ubacim to u neki naredni tekst. Pa na različitim nivoima, kroz različite projekte, svako malo čujem da ne odustaješ od te ideje i mislim da je mnogo važno da se ne odustane. To traje već 6 punih godina. Počelo je u oktobru 2015. Znači, evo, tačno 6 godina i koji dan u odnosu na ovaj današnji datum. I pokazalo se da je to neka dobra niša koju niko drugi nije popunio. Bilo je još nekih pokušaja umeđu vremenu. Nisam se ni ja baš skroz kontinuirano bavio time. Imao sam 3 sezone radijske emisije, ono 15. 16. 16. 17. pa onda 17. 18. Onda je malo bila pauza, pa je onda došao TV serijal prošle godine, tačnije početkom ove 21. I sad se to nastavlja kroz neku kampanju Tate na točkovima. Uskoro će biti pokrenut jedan blog koji će se malo drugačije zvati, ali će se takođe baviti tim temama. Tako da sve to radim sa idejom da negde iz više razloga. S jedne strane da motivišem razne muškarce i tate da prosto malo porazmisle o tim nekim stereotipima kojima smo izloženi i čiji smo robovi, a da nismo ni svesni toga. Jel uspješ? Jel porazmisle? Pa, ja verujem da da. Prilazili su mi tokom ovih godina razni, uglavnom muškarci, ali i neke žene, odnosno tate i mame, uglavnom, i pričali mi da su ozbiljni sledbenici, da prate emisiju. Jedan tata mi je rekao da je, zahvaljujući tome, drugačije vaspitavao svoje 2 ćerke, jer mu je emisija bila inspiracija da on sam krene da razmišlja o nekim stvarima. Vidim na nekim radionicama koje radim da ljude to podstakne, da onda malo drugačije razmišljaju. I na moju veliku sreću, ono što se dešava u stvarnosti, u spoljašnjem svetu, negde korespondira sa tim što ja želim da poručim kroz te emisije. A to je da se sve više muškaraca stvarno uključuje u roditeljstvo iz nekog svog duboko i intrinzičnog razloga. Dakle, imaju neku autentičnu želju i motivaciju da budu tate. Što je super, jer ranije stvarno nije bilo tako. Slažem se da nije bilo tako i gledala sam jedno tvoje gostovanje gde pričaš zapravo da je uloga tate decenijama kod nas da ujutru rodi iz doma jer treba da zaradi za neke patike, neki hleb i neko letovanje i uveče kad se vrati da svi treba da hodemo na prstima jer je tata umoran. Da li, drago mi je što kažeš da se to zapravo popravlja i da se situacija menja, ali da li je Srbija i dalje većinski takva? Pa ja ne umem da ti odgovorim na to pitanje sad baš skroz, a da budem i ja siguran da je odgovor tačan. Oslanjam se na ono što vidim u Beogradu, mada ni to baš nije dobar reper, jer Beograd je jedna potpuno odvojena, rekao bih, jedno ostrvo u Srbiji. Mislim da je drugačije po svim drugim gradovima. Mada, s druge strane, evo, u Novom Sadu postoji Facebook grupa Tate Novosađani, vrlo uspešna, koja je čak osnovala i svoju humanitarnu fondaciju, što je sjajno. Oni sada počeli su kao odgovor na mame Novosađanke, pa su napravili Tate Novosađane, pa su onda shvatili da mogu da urade nešto više i sad su napravili fondaciju. Nije neka, bog zna kako, velika, ogromna fondacija, ali skupljaju neka konkretna sredstva i pomažu nekoj konkretnoj deci i ljudima.
gde god odem u Srbiji, ja imam sreću i da zbog svog osnovnog posla malo više putujem, vidim stvarno da se nekako klima menja i da se muškarci ne ustručavaju da guraju kolica po parku ili da usred tog istog parka promene pelene bebama, što se zaista do pre 10 godina, ja mislim, nije moglo videti nigde. Da sad neki tata tu menja pelene bebi, stvarno. Tako da kažem, nekako se u ovom 21. veku dešava neka dosta ozbiljna promena koju su konstatovali i razni istraživači u svetu i kod nas. Kod nas tim od nekoliko profesora, predavača, istraživača sa Odeljenja za sociologiju na Filozofskom fakultetu i Instituta za sociologiju kontinuirano rade ta istraživanja i oni u svojim istraživanjima beleže tu promenu. Promenu, ne znam sad da li sme da se kaže paradigme, ali svakako promenu u odnosu muškaraca prema svom identitetu. I to je sad jedna ogromna tema, sad tu može da se priča o tome i hahaj. Ali jedan od njih, koji mi je bio sagovornik jednom prilikom, Dragan Stanojević, kaže da se njemu čini, i to je deo njegove doktorske disertacije, da muškarci počinju sve više da grade svoj identitet oko očinstva. Ranije, i ne samo u Srbiji, nego bukvalno na cele planeti Zemlji, je identitet muškaraca građen oko karijere i porodice. Jer jedno i drugo je bilo stabilno, sve do pre nekih 20-30 godina. Na zapadu je možda krenulo još i malo ranije. A onda odjedanputa više ni porodica, ni karijera nisu bili toliko stabilni i predvidivi kao nekada. I onda je, sad ja to možda previše pojednostavljujem, izvinjavam se ozbiljnim istraživačima u startu, ali onda su negde muškarci počeli da grade svoj identitet oko te teme očinstva, koja im je postala važna. Ranije su išli u lov i donosili hranu na sto, sada više ne moraju. Sada i mame idu u lov i donose hranu na sto, da ostanemo u okviru te paradigme, mada je ona odavno prevaziđena. I sada se situacija menja. To sada na neki drugi način utiče na muškarce, jer sada mi se čini da su žene u prednosti. Do pre pola veka muškarci su bili dominantni, ali negde, ajde da kažemo, od 68. pa nadalje, od kada je krenula ženska emancipacija, žene su prošle kroz nekoliko talasa emancipacije i osvajale su neke svoje slobode, a muškarci su nekako ostali u čudu, izbunjeni i nesnađeni, da se sad izrazim terminom iz 21. veka, i nemaju jasan odgovor sad na to šta da rade, kako da rade. Navikli su, nekako nam je svima u genima verovatno upisano da mi treba to, da idemo u lov i da donesemo hranu na sto. A sad kada više ne moramo, onda ne znamo šta da radimo. Traže se neki dodatni zadaci za novu ulogu. Jeste. Sad ja to kažem, možda malo pojednostavljujem, ali ja to sebi tako prepričavam i objašnjam. A kako se tate snalaze po tvom mišljenju? Jesu okej sa tom ulogom ili su šeprtljasti, kao što stereotipi i predrasude kažu? Pa ja mislim da nisu. Ove koje vidim i sa kojima pričam nisu. Verujem da ima onih koji jesu. Na kraju krajeva postoji ta istraživanja za koje ti znaš, koje se zovu MIKS, koja se rade na svakih 3 do 5 godina u Srbiji u saradnji sa UNICEF-om, i ta istraživanja takođe pokazuju jednu konstantnu promenu. Recimo, u prethodnom miksu je podatak bio da je 37%, a u ovom poslednjem 41% muškaraca onako uključeno u život svoje porodice. Pre toga nije bilo ni 30%, tako da ipak ta brojka raste. To i dalje znači da imaš preko 50% muškaraca koji nisu, 610 ne učestvuju, koji baš nisu uključeni, ali ranije si imala jednog ili dvojicu od 10, a sada 4 od 10 koji se ipak uključuju, tako da je to je dobra promena. Jesu tvoja ciljna grupa ovi koji se ne uključuju? Ja nisam ni definisao svoju ciljnu grupu. A jel bi voleo da te oni čuju? Pa ja bih jako voleo, s tim što se ja trudim da kroz emisije koje radim i kroz sagovornike sa kojima pričam i kroz to šta oni poručuju, ne budem kao sad neko ko će da posmatra sa neke visine i da priča vi sad treba da uradite ovako i morate ovo, a ne smete ono.
prosto želim da pokažem ljudima neke primere, drugačije od uobičajenih, da se može i tako. Pa prepuštam svakome ko to vidi i čuje da možda razmisli o tome da li i šta od svega toga on može da primeni u svom životu. Ja sam oduševljena tim primerima koje pokazuješ i uvek kada u tvojoj emisiji vidim tog nekog tatu koji deli svoje iskustvo taterinstva, pomislim, Bože, pa kako ga je našao. I stvarno, na mene je najsnažniji utisak negde ostavio Nebojša Dugalić zbog te velike porodice i ta njegova priča je potpuno čarobna, ali svi su bili fantastični i u radio emisiji i kroz svoju TV emisiju. Kako ih biraš? Jel te oduševe pa kažeš ja moram ovu priču da ispričam i da li si nekada izabrao nekog ko živi potpunu kontru od onoga što ti promovišeš, pa kažeš čekaj da je ovo negativno. Nisam, vidiš, nisam, to bi već bio izazov. Ja sam se uvek trudio da izaberem ljude koji mi deluju kao pozitivni uzori. Trudio sam se u početku da to budu ljudi koji će biti poznati široj javnosti, jer u početku nisam imao pojma kakav će biti odgovor na tu emisiju i da li će ikome to biti zanimljivo. Pa mi je onda bila ideja sad kao ajde da neko ko je poznat i koga znaju iz nekih drugih uloga, da malo priča o ovom segmentu svog života o kome ga niko nikada nije pitao. I mene je, na primjer, Gordan Kičić obradovao, snimao sam ga u prvom serijalu radijske emisije pre 5 godina, a onda sam ga ponovo snimio za ovaj TV serijal prošle godine i rekao, evo, prošlo je 5 godina, šta se promenilo, on kaže, pravo da ti kažem, ti si jedini sa kojim razgovaram ozbiljno o ovim temama. I to je meni negde bio kompliment. Dakle, trudim se da izaberem ljude koji će moći da ispričaju nešto zanimljivo. To ne mora da bude ništa epohalno i ništa, Bog zna kako, različito i drugačije, ali prosto da budu zanimljivi i privlačni i da pokažu svojim primjerom da stvarno žive to što pričaju, da to nije sad samo puka priča. I mnogo je tu bilo raznih inspirativnih tata, od, ne znam, Koje iz Kičme i Ramba i Gileta, preko pomenutog Gordana Kičića i Srdana Golubovića i ljudi iz sveta filma i pozorišta, do nekih ljudi koji nisu toliko poznati široj javnosti, ali su podjednako zanimljivi sa svojim pričama. Jedan od njih je jedan tata koji mi je ispričao fascinantnu priču. On je počeo da krade kola sa 14-15 godina i završio je u maloletničkom, u popravnom domu za maloletnike i onda kad je izašao odande, jedan od izlaza želeo je da izađe iz tog kriminala, iako su ga zvali da se vrati, naravno, i onda je na savjet advokata rešio da zasnuje porodicu i da se posveti tome. I njega je to izvuklo iz sveta kriminala, čak je jedno vreme posle razvoda insistirao da on dobije starateljstvo nad detetom. Ta priča me je posebno inspirisala, jer je on čovek na svom, evo sad se ježim, na svom primeru, iz svog iz svog ugla ispričao kako je eto doživeo tu promenu, da ga je roditeljstvo izvuklo iz kriminala. Tačka. Gde ćeš bolju reklamu za očinstvo i za roditeljstvo toga? Čak je ispričao da mu uopšte nije problem da sedi i gleda utakmicu Lige šampiona i usput pegla. Znaš, to je stvarno fenomenalan primer. Zašto bi bio problem muškarcima da peglaju, mislim? Ja svog dečaka isto učim da ne postoji podela na muške i ženske poslove, ali ne znam da li mu dajemo baš dobar primjer u porodici, pošto fakat ja malo više radim te, da kažem, kućne poslove. Možda učenje po modelu je ipak najvažnije. Jeste. Meni je mnogo zanimljivo, sad si ispričao kako je taj čovek postao bolji čovek, ali vrlo često kažeš da si i ti postao bolji čovek. I kako, na osnovu čega to tako tvrdiš i da li bi mogao neku paralelu pre i posle i koji je to trenutak kad ti... Znaš šta, nije ta promjena sad nešto dramatična. Nisam ja sad bio neki probisvet, pa sam sad jedan put postao super tata. Mislim, manje više sam bio ovakav kakav sam bio od rođenja. Nije to neka dramatična promjena, ali ja prosto iznutra na nekom emotivnom nivou koji je teško pretočiti u reči. Osjećam da su mi se desile neke onako ozbiljne promjene koje mi znače i u privatnom životu, ali i profesionalno, i u odnosu sa ljudima. Ja spadam u one muškarce koji su oduvek
želeli da budu tate. Ja pitam dosta često od moje sagovornike, jesi ti oduvek želeo da budeš tata ili... I onda mi neki kažu, da, kako da ne, od malena. Neko kaže, pa pravo ti kažem, baš i nisam. Ali kad mi se desilo, onda sam to i to. Ja spadam u one koji su stvarno od početka, od nekog, ne znam, tinejdžerskog uzrasta, kad počinješ malo drugačije da razmišljaš o sebi, razmišljali o tome, okej, jednog dana će imati porodicu i bit ću tata. Mislim da je tome značajno doprineo i moj tata pokojni. Nažalost, evo sad je pre par dana se navršilo 19 godina od kada ga nema. Prerano se odjavio i on je inače radio na radiju, mada je bio i svašta još drugo, umetnik i novinar. I sigurno i on tome doprineo. I moja majka i celo okruženje u kojem sam rastao, naravno. Ne možeš to da isključiš tek tako. Ali nekako, ne znam, nekako te to rođenje dece mene je oplemenilo, nekako me je više usmerilo još ka toj nekoj mojoj emotivnijoj strani. Ja inače nisam bio nešto preterano sklon dubokom analiziranju ovoga i onoga, iako sam psiholog i proveo sam dosta godina ležeći na kauču, što radila kada je bila mala i ostalo. Mislim, i to me je strašno promenilo i pomoglo i onda se nekako namestilo da sam jednog dana završio tu svoju psihoterapiju koja je trajala mnogo godina, a posle 2 dana mi se rodio prvi sin. Tako da je to bilo strašno zanimljivo kako se u životu neke stvari tako nameste. Tako da ja verujem da sam prosto negde nastavio tu promenu koju sam započeo kroz svoju psihoterapiju i onda je to roditeljstvo još na neki više nivo to sve podiglo. Tako da mi je teško da ti sad konkretno kažem A je preraslo u B, a B u C. Dobro, zrelost, odgovornost. Jeste, apsolutno. Ako može biti viška empatije. Mislim da sam, da. Mislim da sam tada prvi put počeo sebe da doživljavam kao odraslog čoveka. Da. Znaš, do tada, iako sam imao 37 godina kad mi se rodio sin, moj lični doživljaj sebe je bio malo drugačiji. Onda sam odjedanput shvatio da sad ima tu još jedno, pa kasnije drugo biće za koje sam ja odgovoran. I to stvarno, i to ističu i muškarci, a i žene, da je to stvarno negde iskustvo koje te definitivno promenite, da, kako god. Dobro, a htjela sam još nešto da te pitam. Ti fantastično postavljaš pitanja i to je negde i tvoj posao i ja sam par puta bila u prilici da mi postavljaš pitanja i stvarno inspirišeš sagovornika i kroz te svoje formate gde se baviš taterinstvom ti postavljaš divna pitanja, a gde je medijum da ti sebe kao tatu negde malo podeliš i, da kažem, prezentuješ javnosti? Da li to radiš? Da li koristiš društvene mreže za to? Znaš šta, nemam tu potrebu, ja onako kao zmija noge krijem svoju decu od javnosti. Preko Facebooka sam, dok su bili mali, objavljivao povremeno neke njihove fore. Kad su klinci, kada imaju 2, 3, 4, 5 godina, kada su stvarno prepuni, kada samo nešto odvaljuju, i ja sam to tako prepričavao. Ali, na primjer, nisam nikad kačio njihove fotke. Jesam nekoliko gde se vide sa leđa. Nedavno su me zvali da dam intervju za jedan sajt i tražili mi slike sa decom, rekao, izvinite, ali ja to ne bih da objavljujem. Tako da ja nekako možda previše se brinem oko toga, a oni su sad na uzrastu na kome već su svesni, nisam dobro počeo rečenicu, oni su na uzrastu u kome sad to što ja kažem o njima, neko drugi može da zloupotrebi, da ih izvrgne ruglu ili nešto da ih ismeva, tako da sad dodatno moram da pazim šta prenosim i ne, tako da sam odustao od toga. Eventualno tu i tamo prepričam neku foru. Nešto ja sad nemam tu potrebu da se ja iskazujem kao tata, dovoljno mi je samo da imam taj sud svoje partije, odnosno žene i dece, da oni budu zadovoljni, a za sve drugo mi nije toliko... Dobro, ali kao neko koji je u toliko događaja, koji je ispričao toliko priča, ko živi to što radi, na, zaista mislim, najiskrenijem negde nivou, čini mi se da bi bilo dragoceno da i ti to... I verovatno to radiš i kroz ta pitanja i zapravo pravljenjem koncepta emisije i ti ljudi govore kroz tebe ili negde podele neki tvoj stav. Znaš šta, ja mislim da svi ti ljudi koji su mi prošli kroz emisije govore jedan deo onoga što bih ja pričao. Svako od njih kaže po nešto
u šta ja verujem i zašto se ja zalažem i zašto smatram da treba da bude izgovoreno. Tako da ja volim tu ulogu nekoga ko će samo da bude omogućivač, kanal koji će da omogući nekom drugom da kaže nešto. Mislim da negde kroz to što kažu drugi, mislim da ko pažljivo čita ili sluša ili gleda, može negde da nasluti kakav je moj stav. Dobro, kanališeš, znači sve te tuđe energije, stavove i sve to. Da. Pokojni Vojin Dimitrijević, izvini što te prekidam, je jednom prilikom u nekoj debati koju sam ja vodio, koji prokomentarisao, pisalo je facilitator. Miša Stojljković, kaže, ti si naš olakšivač diskusije. Ja volim da budem taj olakšivač. Neko ko će da olakša, da neko drugi prenese svoje iskustva, a možda, evo to mi je sad palo na pamet kad sam shvatio šta znači reč olakšati, možda onda i tom nekom drugom bude lakše da kaže ili možda tom nekom drugom bude lakše kad kaže to što je rekao. To je sad malo onaj psiholog koji progovara iz mene. Da. A da li si olakšivač svojim dečacima u borbi sa ovom svakodnevicom koja je za decu jako teška i izazovna? To moraš da pitaš njih. Mislim da ni oni to ne znaju da kažu, ja sigurno ne znam da kažem. Ja se trudim da budem olakšivač, mada nekada sam, što se njih tiče, otežavač, jer im ne dam da diraju telefone. To imamo čvrst dogovor i supruga i ja, da nema ekrana, nema igranja igrica radnim danima i dalje se držimo toga i ne znam, vikendom ima ali 2 sata maksimalno dnevno i tako, na primer. Nema nikakvih ekrana ili nema samo telefona? Ima ekrana koji im trebaju da urede domaći ili može da se gleda i neki crtani i tako, ali se stvarno trudimo da smanjimo to prisustvo ekrana u dečijem životu koliko je gotovo moguće. Ja sad znam da je 21. vek ekrana i kamera i uopšte svega i da je totalno drugačiji. Ti si to negde lepo rekla i ja tu često citiram tebe. Da je ovo sada prvi put u istoriji da mi roditelji možemo da učimo od svoje dece. I to je stvarno tačno. Tako da ja sad više ne znam... Ali moram da dodam. Mi možemo više od njih da naučimo o digitalnom svetu, ali i dalje oni uče od nas o životu. Tako da taj balans i ovo što govoriš, to mi je jako zanimljivo. Kako ste se dogovorili oko postavljanja tih granica, kako su klinci na to reagovali i da li osjećaju da su nešto uskraćeni, da li su tužni? Ne, ja mislim da ne. U toku su oni, ne zaostaju za svojim vršnjacima i nisu isključeni iz razgovora kada se priča o igricama i tako dalje. Juče su, na primjer, došli obojice sa albumima nekim, fudbalskim, i dobili su odgovor da mogu od svog džeparca da troše šta hoće, ali da i mi više za sličice nećemo davati pare, na primjer. Ima sad tu raznih načina i ograničenja kako roditelji mogu ili ne mogu da utiču na svoju decu. I to je jedna beskrajna tema i o tome može da se priča danima. Meni jeste ideja da nadam se da ćemo sad malo ozbiljnije pokrenuti te radionice sa tatama. To je moja želja još od vremena kad sam pokrenuo emisiju, da se negde pokrenu te grupe podrške, eto, gde će tate da sede, gde će nas 7, 8, 10 da sedi u krugu i gde ćemo da pričamo, eto, o ovim stvarima. Da li je sat vremena dnevno, 2 sata, da li džeparac ovoliki ili onoliki, od kog uzrasta treba džeparac davati, do kog uzrasta ne treba, znači sve te teme, do nekih mnogo ozbiljnijih. Da li decu, na primjer, meni je zanimljiva tema, da li decu treba kažnjavati zbog loših ocena? Pa sad o tome možda pričaš 3 dana. Ja sam preliberalna, mene ne bi trebalo da zovete na te radionice, ja nikad ništa ne kažnjavam. Nećemo te zvati jer si mama, znači... Znači diskriminativni ste, dobro, zapamtit ću, iako sam bila u tvojoj emisiji kao mama. Jesi. I bila mi je velika čast. Ideja je iza ovih radionica jeste da kao što je važno ženama da imaju sigurno okruženje u kom će moći pred drugim ženama da pričaju o nekim stvarima o kojima muškarci prosto ne mogu da razmišljaju na isti način kao i one. Isto to sad primenjujemo na muškarce. Mislim da je za muškarce važno da imaju jedan siguran prostor u kome će moći da razmene svoje iskustva, razmišljanja, da podele i neka osjećanja i strahove i svašta, ali da to bude sigurno okruženje, jer
prosto postoje neke situacije u kojima se mi muškarci bolje razumemo kad smo sami, isto kao što postoje situacije gde se vi žene bolje razumete kad ste same. To je jedina ideja, nije to nikakva sad slažem se, našalila sam se. Ali htjela sam da te pitam kako, da li si imao neke takve radionice i da li si postavio direkciju kako bi to trebalo da izgleda i drugo, teme koje delegirate zapravo, kako se biraju i koje su to teme? Imali smo pre 5 godina, recimo, su bile te neke prve radionice, sam moram da priznam jako malim odzivom, pa me je to razočaralo, pa onda nešto nismo radili. I sad je to ponovo krenulo. Sad učestvujemo u projektu koji se zove Tate na točkovima, koji je tu zahvaljujući Populacionom fondu Ujedinjenih nacija i udruženju Mikser. I sad mi svi zajedno smo osmislili te putujuće radionice koje vodim ja i na kojima razgovaramo sa tatama o roditeljstvu, pogotovo o očinstvu, o tim stereotipima, o tome kako je bilo nekada, kako je sada. Razgovaramo o tome kako uskladiti posao roditeljstva, to je jedna od tema 21. veka. Govorimo o tome koliko je pandemija COVID-a uticala i na roditeljstvo i generalno nam je promenila živote, ali je uticala i na roditeljstvo. Govorimo o svim tim nekim svakodnevnim temama i dilemama koje imamo kao očevi. Govorimo o tome kako nam se menjaju odnosi sa partnerkama našim posle porođaja, posle rođenja deteta, kako je to sad potpuno drugačije. I tako. I moja je velika želja da napravimo jednu mrežu ljudi po Srbiji koji će svako u svom mestu moći da na onako valjan način, kvalitetan, vode te radionice i da pomognu drugim muškarcima u svojim mestima grada. Ljude koji bi kasnije prenosili znanje. Pa to još nije tako, mislim, nije još stiglo dotle, ovo je tek začetak. Ja se nadam da ćemo jednog dana doći dotle da imamo za početak makar u još nekoliko gradova van Beograda, a kasnije možda i šire, ako to sve uspe, da imamo te radionice. Ja bih najviše voleo kad bi se te radionice održavale još od porodilišta. Po obdaništima svakako. Jer sam imao priliku da vidim kako to izgleda u Švedskoj, koja je onako jedna od prvih zemalja. Švedska, Finska, Norveška su zemlje koje zaista odudaraju od ostatka planete Zemlje. Oni su još od 79. Švedska, 89. Finska, na primjer, uveli zakonsku zabranu batinanja dece kao vaspitnog sredstva i od onda su krenuli da rade na prosvećivanju javnosti u svojim zemljama o značaju roditeljstva i u okviru tih mera koje su počeli da uvode još, dakle, pre 4 decenije, postoji radionice gde mogu da dođu samo tate i prisustvovao sam jednoj takvoj gde su došla 4 muškarca, totalno različiti tipovi. Jedan je bio 20 i kusur godina, jedan je bio blizu 40. Jedan je bio IT-evac, ovaj drugi je bio nastavnik, ovaj treći ne znam šta. Došli su jedan je nosio bebu u nosiljci, ovi drugi su došli sa malo većom decom, isto, mislim, bebe od po 8-9 meseci do godinu dana. I oni su tu sedeli i pričali sa voditeljem radionice. Klinci su tu puzali po podu i nešto se igrali. Meni je to bilo fascinantno. To je bilo 2016. Meni je, i tad sam dobio ideju da bi bilo fenomenalno da takve neke stvari postoje i ovde za tate. Postoji dosta programa gde uglavnom učestvuju mame, što je super, ali mislim da to isto treba da ponudimo i tatama. I da postoji velika potreba. I ti me sad prekini ako ja pričam dugo. Ne, nešto mi je zanimljivo, otvara mi se 1000 pitanja. Sad shvatam da držim monolog. Ne, odlično držiš, zapravo jako divno. Ali mi pomažeš, vidiš da i ja negde sam sebe da preslišavaš i preispituješ svoje koncepte. Ne, nego kada kažeš postoji jako veliki broj događaja gde učestvuju mame, ja bih rekla da je to i veliki zapravo deo formalnih događaja u tome. Naprimjer, na roditeljskim sastancima su prisutnije mame, na Viber grupama je jedan ili dvojica tata, sve ostalo su mame. Na rođendanima u grupama sede mame i čekaju decu da se završe ta žurkica. A na sportovima sede tate i čekaju decu da izađu sa sporta. I potpuno je drugačija komunikacija. I to sam htjela da te pitam, šta raditi povodom toga? Na sportu ima dosta agresivne komunikacije. Ajde, moraš, kako se blamiraš i tako. To je posebna tema, da.
Kako tate motivisati da mnogo više bude zagrljaja, mnogo nežnosti? Da li tate misle da će napraviti manje sposobne i stabilne ljude ako je više ljubavi? Da li ste o tome pričali? To me jako uvek zanima. To jeste ideja i to su... Imali smo evo sad u okviru ovog projekta radionice u Baču i Beogradu. Dakle, u mestu od par hiljada stanovnika i u gradu od skoro 2 miliona. Ali se pokazalo da uprkos tome što su po svemu drugome različiti, kada su u pitanju te neke potrebe muške i očinstvo i to, da tu nema razlike. Dakle, i u Baču i u Beogradu muškarci govore da im treba neko mesto gde će oni moći da slobodno pričaju o svojim osjećanjima. Gde će ponekad da kažu kako ih žene nerviraju zato što rade to i to, mislim, zato što preteruju u ovome ili su previše popustljive u onom i tako dalje. Mislim da je to dobro, jer je nama muškarcima iz ko zna kojih sve razloga teže da pričamo o svojim osjećanjima. I zbog toga što nam je teže da pričamo o osjećanjima, onda smo skloni da ih ispoljavamo na neke druge načine, između ostalog i kroz agresiju. Ili kroz autoagresiju, kroz alkoholizam, kroz droge, kroz kockarnice, to je sad posebna priča, kladionice i tako dalje. Tako da mislim da muškarcima samo treba omogućiti, dati im taj kanal da malkice makar više pričaju o svojim osjećanjima vezanim za decu i porodicu i da će to onda automatski da se blagorodno negde odrazi na njih, automatski i na celu njihovu okolinu, znači i na partnerke, i na decu i tako dalje i tako dalje. Mislim da ako se stvori dovoljno tih mikro porodica gde su svi zadovoljni, nekako bi, to je sad moja utopistička ideja, nekako bi onda i celo društvo trebalo da bude malo bolje. Jedan od važnih nalaza istraživanja u celom svetu, kada su u pitanju angažovani očevi, jeste taj da u porodicama gde je tata uključen i prisutan ima neuporedivo manje nasilja u odnosu na ove druge porodice. Prisustvo tate doprinosi i boljem emotivnom razvoju deteta i boljej socijalnoj uključenosti, čak i boljem kognitivnom razvoju, doprinosi značajno većem zadovoljstvu mame, jer je onda i mama rasterećena, ima više vremena za sebe i svoju karijeru, pa je automatski ona zadovoljnija svojim životom. I ta deca, na primjer, imaju dramatično manje šanse da završe u maloletničkoj delinkvenciji i to, manje je nasilja u takvim porodicama. Znači, onako, to je baš nekako blagotvorno dejstvo tih I takve porodice proizvode buduće divne tate. Pa jeste, i valjda takva deca vide da onda ako tata ume da ispolji nežnost, da ga to ne čini ništa manje muškarcem. Da mu nije, što se kaže, spala kruna s glave ako zagrli dete ili mu kaže da ga voli ili već nešto, mislim. Da. Jer to ranije stvarno, evo, pričao sam, ne znam, i sa ljudima iz Norveške i Švedske koji su pričali kako su i oni odrastali 50-ih, 60-ih godina uz očeve koji nisu bili tu. Znači, nije ni u toj Švedskoj bilo ništa bolje nego ovde. Ali su oni u nekom trenutku na nivou celog društva doneli tu odluku. Sada ćemo time da se pozabavimo. I onda se konstantno bave time. Da. To je fora. Imaš nešto sad u vezi sa tim da te pitam. Mi živimo u dosta specifičnoj kulturi i ako pogledamo i javni diskurs i atmosferu u društvu, zaista dominira bes i agresija. I čini mi se da je bes socijalno prihvatljiv, a muška osjećanja i dalje nisu socijalno prihvatljiva i takvi muškarci se smatraju malo njanjavim, nedovoljno testosterona i tako dalje. Iako mi se nešto dopada u tome što radiš, to je zapravo to da se potencira na otvorenom pričanju o osjećanjima, makar to bilo u potpuno muškim grupama, jer tako se pokreće taj tsunami. Ajde da krenemo malim koracima. Pada mi na pamet pesma koju je pevala grupa Bulevar, u kojoj je počeo, ako se ne varam, Dejan Cukić. Zaštitite nestašne dečake, živci slabi, a pesnice jake. To je oduvek bio muški model ponašanja. Gutaš, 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 nemaš ventil, dobijaš poruke, dečaci ne plaču, muškarci ne treba da pokazuju slabosti. I šta to znači? To znači da treba da se sad tu šibaš sa nekim i da budeš nasilan i da na taj način sad nešto kao rešavaš, u stvari samo još više komplikuješ. I onda kao posledica toga ti imaš situaciju u kojoj
90% izvršilaca krivičnih dela su muškarci, ali su 70 i kusur % žrtava takođe muškarci. Imaš situaciju gde muškarci više ginu u saobraćajkama jer kroz tu vožnju dokazuju svoju muškost. Imaš situaciju u kojoj muškarci, dobro sad, to je druga priča, ali muškarci ginu u ratovima više od žena jer, da, to je kao muški posao. Itd. Muškarci, nažalost, imaju mnogo, zvučaće ružno kada to kažem, imaju bolji procenat šuta, uspešniji su u pokušajima i izvršenim samoubistvima. Muškarci 3 od 5, žene 1 od 5. Znači, to sve negde ima svoje uzroke i svoje korene. Ja verujem da je jedan od korena to vaspitanje i ti stereotipi kojima smo izloženi od rođenja i svesno i nesvesno, i implicitno i eksplicitno. Mi stalno dobijemo poruke da devojčice treba da rade ovo, a dečaci ono. To se sad dosta redefiniše u 21. veku, mnogo su se stvari promenile, ali je istovremeno i mnogo više haosa u smislu da ljudi više ne znaju zašto da se uhvate. Dobiju toliko mogućih poruka i modela da više ne znaju šta je pravi model. Šta je pravi model, a šta nije. Društvene mreže su omogućile svima da iskazuju svoja mišljenja i sad, što donekle može biti dobro, ali evo vidimo na primjeru vakcinacije da može biti tekako loše. Jako loše, da. Tako je isto i sa vaspitavanjem dece i sad tu isto svako može da kaže, da pošalje neku poruku, pa sad ukoliko je on neki influencer ili je pozitivna, popularna ličnost, onda on sad može ili ona da širi neke poruke koje su potpuno iracionalne, ali će da budu prihvaćene jer su sada društvene mreže omogućile i to. I sad ti u tom moru informacija kao roditelj treba da sad se uhvatiš za jednu, drugu, treću, a da eliminišeš ovih ostalih 330 i onda ne znaš više šta je tu šta. U stvari, ideja da negde probaš da nađeš u sebi to neko svoje sidro koje će da te vodi i da se negde vodiš malo iskustvima svoje porodice, bilo onda negativno ili pozitivno. Meni su pričali gosti u emisijama da su imali baš loše odnose sa očevima i da su baš zato hteli da oni budu drugačiji, na primjer, ili obrnuto. Ima i onih koji su imali super iskustva, pa sad samo to nastavljaju. Tako da prosto negde, mislim da, kao i u svemu, to je ona psihološka priča. Komunikacija, znači što više pričaš o nečemu, to je veća šansa da dođeš do nekog rešenja ili makar do naznake kojim putem da ideš. Tako. I ovo je bio naš pokušaj da što više pričamo o tome. Iako smo krenuli sa onim u kakvom društvu živimo, ali ovo služi tome da ti mnogo pričaš. Ne, nego i krenuli smo s tim da društvo nije tolerantno na muškarce koji previše učestvuju u porodičnom životu i svi tvoji projekti zapravo služe tome da pokažu drugačije. Meni se najviše dopalo to što radiš na tome da muškarci iskažu svoje osjećanja. Mislim da tog trenutka će nastati promena kada shvatimo da ako smo u svemu ostalom jednaki, onda moramo i osjećanja da otvorenije prikazujemo nevezano za pol. Evo, gledamo muškarce kako plaču posle sportskih neuspeha. A to su planetarne zvezde. Da, Novak Đoković. I Novak Đoković, i Federer je plakao, i Nadal kad smo kod tenisa, i neki drugi sportisti su plakali. I mislim da je to dobro. Kada je vidiš onoliku grdosiju od čoveka sa gomilom mišića na sebi da plače ko beba, znači da je i on čovek. I mislim da je to dobro, jer niko sada ne smatra te ljude manje muškarcima i manje važnim sportistima zbog toga što su plakali. Mislim da negde je to jedan od načina da se stvari malo popravljaju. I posredi. I da se sve namesti bude na svom mestu. Dobro, da. Dobro. Pred tobom je veliki zadatak da i ovih 6 od 10 koji ne učestvuju u porodičnom životu nekako u ovom 21. veku malo privučemo. Volela bih da kad se sledeći put vidimo bude bar 5 od 10. Mislim da je to jako veliki pomak. Hvala ti mnogo što si sa nama podelio svoje priče. Meni su stvarno inspirativne, rekla sam ti to milion puta. I ako ima nešto još da želiš da nam kažeš, a da nisam pitala, trudila sam se baš sve da pitam vezano za taterinstvo. Ne, nisi ni stigla mnogo da pitaš koliko sam se ja raspričao. Zato što ti daješ odgovore unaprijed. Mislim da sam, ne znam sad, stvarno mi ne pada na pamet ništa što sam preskočio. Verovatno da jesam, ali možemo da ostavimo to za neku sledeću priliku. Hvala ti, Mišo, mnogo što si podelio svoje iskustva sa nama. Hvala vama. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja, Miša će i naknadno odgovoriti. Ja ću sve poslati. Hvala mnogo na pažnji. Hvala, Miša. Hvala.